Ja sam se zaljubio 2. septembra 1951. godine. Tog dana Jugoslavija je pobjedila Švedsku 2-1, a golove su dali Bobek i Ognjanov. U školi jedva čekam da zazvoni, a kad kod Maše pišemo zadaću, volio bi da to nikad ne prestane. Ne zbog zadaće. Ja u stvari ne znam ni šta pišem, nego zato što hoću da naslonim glavu na Mašinu ramu. Svaki put kad krenem, srce mi počne lupati jako i glasno, pa se brže bolje napravim kao da ništa nije ni bilo i nastavim pisat zadaću jer me strah da Maša ne primijeti pa da me bude stid. Zove tato. Mesa!